Miladine, kako smo krenuli da ovako razgovaramo, Boga mi, eno jedne pobede u Šapcu. Hajde sad da ovo bude najava za drugu pobedu. Tako je. Bitna pobeda, veoma bitna. Za dalji razvoj situacije, za podizanje morala igračica, za atmosferu. Mi smo uvijek protiv Šapca imali probleme. Tri puta mislim da smo igrali, tri puta su nas dobili lako. Ovog puta smo im pokazali zube i dobili ih na njihovom terenu. Ali svaka čast, sneg, loše vreme, alal vera devojčicama. Baš loše vreme, hladno, sneg, peštak, sve uslovi koji nam nisu odgovarali. Isto je bilo i za njih, ali opet domaćini su. Suđenje je malo čudno bilo. U prvom poluvremenu 3-4 kartona smo dobili, da kažem, za ništa. A u prvom delu sezone nismo dobili 4 kartona za celu godinu. Uspeli smo i s tim da se izborimo. Ima li toga na tim utakmicama? Ja bih rekao, bar damama ne treba da se sudi nekorektno. Retko kad, više iz, da kažem, iz nekog neznanja sudija to podeli karton. Nama su dva kartona podeljena u našem posedu gde je bio evidentan faul nad našom igračicom. Ona daje kontra faul i deli žute kartone. Morali smo i s tim malo da se pomirimo, pa se posle sleglo. Kad napraviš rezultat, vodiš 2-5, 3-6, tu se već ispegla i Da. taj odnos na terenu i to je to bilo. Pripremajući se za razgovor s tobom, malo sam gledao tabelu. Levče je dole, možete sad da ih zakucate skroz. U prvom delu prvenstva ste jedino vi izgubili kod njih sa 1 prema 0. E sad treba da im vratite s debelom kamatom. Tako je. I ja sam zato što vi kažete. Mislim da izađemo i da igramo fudbal i da im pokažemo da smo Na to bolja ekipa. mislim, Imamo da. sve na našoj strani. Glavni teren, ekipa je spremna. Opet u tom zaletu smo nekom i pre toga dobili dve utakmice u pripremnom periodu i ova sad jedna, to su već tri pobede. Mislim da treba da im se revanširamo. Tamo smo izgubili, da ne kažem glupo, vodili na poluvreme 1-0 i primili posle dva jeftina gola. Sve u našim rukama. Od nas zavisi sve. I u subotu. Kaže mi, uvek ima problema, uvek ono ali. Kakva ti je sad situacija za subotu? Uvek smo tako i uvek u ženskom futbalu imate problema. Ja kažem, dok ne uđemo u autobus i dok ne krenemo, na primjer, na gostovanje ili u slučionicu, kad smo domaćini, ništa se ne zna. Arizanovićka se vratila, treninzima sve okej. Okay. Imala je problem oko koleno, je nešto bilo, sve je okej. Kad je odradila trening, mislim da smo utorak radili oporavak, odradila je s nama trening, išla je malo okolo, vidi se da može. Lea Pančev je dobila virus u Šabac te noći, povraćala je, dete je povraćalo, dobilo temperaturu i nije moglo da igra, tako da smo igrali bez dve, tri standardne igračice. Nadam se da ćemo da kompletiramo redove. Lea još ne trenira, vraća se u petak, to jest sutra već na trening, kad spremamo utakmicu. Mislim da će da pruži ona maksimum i da odigra koliko može, 60-70 minuta, ali nam to mnogo znači. Rekao si ovo, dopalo mi se, spremamo utakmicu. Da li dobijate snimke utakmica, kako ide to, ili se snalazite sami? Za Rekovac znam, oni svaku utakmicu snimaju i stavljaju na YouTube kanalu, tako da otprilike znamo i dosta se poznajemo ranije kad smo igrali drugu ligu. Znamo otprilike šta igraju, jesu da su dovele dve, su im došle dve dobre igračice superligaške, ali mislim da se mi ipak pitamo. Znamo otprilike šta će da igraju, mi igramo našu igru, ja ne odustajem od toga. Igramo fudbal. Na gol više. Moramo tako da igramo. To Nema znači drug. da pobedimo. Tabela izgleda sve lepše i lepše. Evo sad smo na petom mestu, skočili smo. Jeste da Napredak i Rekovac nisu odigrali zbog problema sa koronom koju je Napredak imao.
opet i ja kažem sad pobedimo li, na dobrom smo putu. Posle toga idemo u Zemun i dolazi nam Leskovac, četiri kola koja su, prva četiri koja su bitna, koja smo i zacrtali gde možemo da osvajamo bodove. U Subotici i u Kragujevcu teško da možemo da tražimo nešto. Posle toga nam dolazi Kruševac, pa imaš dva gostovanja, rekao sam Kragujevac i Topola. Topola se pojačala 4-5 igračice i one vide neku šansu za opstanak, kao i svi što vide. Liga je jako interesantna i jaka. Kaži mi kako beše, da, koliko ispadaju? Od 10 ekipa 4 ispadaju. Mnogo. Mnogo, prošle godine je bilo 12-6, tu smo uspjeli da se prvi iznad crte. Nadam se da ćemo i sada da budemo neka zlatna sredina i da ostanem. Kad imaš treninge do subote? Danas imamo u 15 do 4 i sutra imamo u 15 do 4. U subotu utakmica. To je to već, kažem, petak, nedelja slobodna, odmah u petak idemo u Zemun. Tako su nam i save zajavili. Tako da sve ubrzano moramo da se spremamo. Utakmica po utakmica pa ćemo da vidimo. Ja sam upisao 3 boda, vodite računa. Šalim se. Nema moranje. Mislim da treba da pobedimo. I da zaslužujemo da pobedimo i da imamo formu i da imamo sve na našoj strani. Spremni smo, ja sam rekao, odradili smo pripreme korektno. Kako smo se snalazili, trenirali na mini piću pored zatvorenog bazena 2 nedelje, mislim da smo trenirali i slinake i ulazili u kavez koji je bio zaleđen, ali devojke su smogle snage, što se videlo po onom snegu. Svaka im čast. Srećno, vidimo se u subotu. Tako je. Hvala vama puno, pa se vidimo u subotu. Pozdrav. Da proslavimo i pobedu, nadam se.